Bosan Lazareviću, dobar dan. Dobar dan. Koliko sam mogao da imam informacije, još jedna čudna utakmica, ali i pobeda Radničkog, ja bih rekao i dodao, pobeda za obraz, za fudbal, da tako kažem, bez obzira šta igra i kako igra protivnik i kako sude sudije. Pa dobro, mi smo odigrali utakmicu, izađemo u skladu sa nekim našim mogućnostima, kvalitetom, to smo danas i prikazali ovde, znači dominirali celu utakmicu, imali kontrolu igre, bez obzira na ovo, dobro kažem, ako radi šta može, šta treba, šta mislite treba, ali kažem, možda smo pričali pre toga i ni nama niko ništa nije poklonio, mi smo došli da odigramo ovu utakmicu, jednu pravu, prvenstvenu, dobru, čestitke momcima, bez obzira na sastav i igrače na koje nismo mogli da računamo, odigrali smo zaista maksimalno i momci služe sve čestitke. S obzirom da niste imali celu zadnju liniju, da tako kažem, tri štopera, kako ste snašli ovi koji su bili prinudna rešenja? Mitov, Tošić, a koliko sam video juče na treningu i Kostić Milutinović u toj liniji? Pa dobro, tu smo malo nešto miksovali, probali neke stvari, vrlo brzo smo se vratili na nešto što mi treniramo, ali generalno danas nam je, na primjer, cela zadnja linija bila su igrali bonusi, znači svi klinici koji imaju pravo igrali za mladince. Tako da kažem, odigrali su u skladu sa nekim svojim mogućnostima, naravno bilo je tu mnogo grešaka, propusta nekih, ali dobro, oni su mladi, mora da uče, da napreduju, trebaju im ovakve utakmice, stiču iskustvo, ali čestitke naravno i njima kao i celom timu. Dva penala. Da, sudio je dva penala, pa dobro, ne, kažem, ne bih da komentarišem stvarno, to mi je onako, ali dobro, i dva penala, crveni i tako, ali razni neki ofsajdi koji smo mi, koji su nam se dizali, ali dobro, kažem, posle pobede sve se zaboravlja i sve je super, zaslužena pobeda i idemo dalje. Primili ste gol u prvom minutu, okrenuli na 2-1, pa 2-2 i na kraju 3-2. Kad je pao taj treći gol? Utakmica je završena 4-2 za nas. 4-2, eto i to nisam znao. Da. 4-2 je završena utakmica. Đurović je dao gol u 85-6 minutu. Posle toga i Nemanja Mančić. I kažem, eto, potpuno zasluženo. Možda je trebalo i ubedljivije, ali trebamo da kažemo i da su domaćini u prvom poluvremenu takođe imali 2-3 izgledne šanse. Sveukupna atmosfera, pritisak, vidim da je sve mirno na kraju. Pa dobro, sam predsednik njihov je prišao, čestitao nam na kraju, jako je čoveku bilo teško i rekao da smo mi najbolji ekip u ligi, tako da eto, prijeju pohvale domaćina. Oni su sigurno ljudi razočarani, želeli su pobedu, kojim znači opstanak, ali kažem, svako ima neku svoju računicu, mi smo igrali za nas i što vi kažete, za obraz, za nešto što se zove sport, tako da završilo se onako kako je bilo pravedno na terenu. Fudbal je danas pobedio, s obzirom da ste vi propagator ipak da se igra fudbal. Prvenstvo je završeno ili je odavno završeno kako je neko hteo, ali o tome sada nećemo. Vama čestitam na časti, na obrazu fudbalskom, vama i fudbalerima, i Radnički još jednom pokazao da samo fudbal želi da igra. To je jako bitno reći u ovom trenutku, s obzirom da se Topličanin borio za opstanak. Jeste, da se ne ponavljamo, sve smo već rekli, apsolvirali, još jednom samo mogu da na igri i na zasluženoj pobjedi. Hvala vam lepo i srećan put za Pirot.